nezavisno od toga, želim da kažem da nisam tako sigurna u pravu svrhu javnog govorenja moderne poezije. Mislim da se ona, udaljujući se od dopadljivosti, često veoma složen sistem jezika, slika, emocija, mislim da se poezija sve više prilagođuje čitanju, nemoj recepciji. To ne znači da poeziju ne treba govoriti, ali mislim da je potrebna velika svest o tome da je svako govorenje ujedno i njeno tumačenje. Kažem, sumnjam u javno govorenje poezije, jer se tada samo u letu hvata onaj prvi sloj. Ako već mora da se govori, verujem nekako da je autorovo govorenje, tumačenje, najbliže onome što pesma jeste, ili barem što je u početku bila.